Moja prva audicija. To vraća lijepa sećanja. Sve je tada bilo lepše i bolje. Ponovo, još jedan dan škole. Normalno, neutralna sam oko škole. Ljudi samo ne valjaju, a gradivo mogu podneti. Gde sam ja ono to stavio? Dobro jutro, brate. Napokon, požuri malo, zakasnit ćeš u školu. O, Evo, izvoli doručak. Uživaj. hvala ti, bro. Preukusno je, Davide. Drago mi je što si danas kući. Meni je, ali bit će mi draže ako ne zakasniš u školu, Druri. Ah, da. Dobro, ja odmah krećem. Vidimo se, bro. Hvala Bogu što živim u centru, inače bih zakasnila. Pitam se da li je Niki u školi ili dizajnira satima onu njenu specijalnu stvar. Druri! Sačekaj me! Lukase, šta ti to bre nosiš? Izgledaš kao da ideš na Sibir. Ne kaži moje ime, bežim od svojih ljubiteljki. Vau, ne mogu da verujem. Ponovo? Ajde, neću ništa reći. Pa kako si? Umorna. A ti? Dobro sam. Si našla neku predstavu da glumiš u? Ili film? Nažalost nisam, a jedino što su imali jeste balet, a ti već znaš da se ja ne bavim preciznim sportovima. Ti to nazivaš sportom? Nisam znala da to nije sport. Nisam ja kao ti, poznati Lukas Dowling, da nađem ulogu u roku od 7 dana. Ćuti, privukla si ih. Ti ćuti! Ne, ti! O moj Bože! Ajde da prekinemo da se svađamo, zakasnit ćemo u školu! Da, definitivno si u pravu. Zdravo, Druri! Pa gde si ti? Ti obično stižeš ranije nego ja u školu. Malo sam duže spavala. Setila sam se nečega vrlo lepo. Dobro je. Ajde da sednemo pre što nastavnik dođe. Danas radimo lekciju oko kompjutera i termoelektrana. Niki, šta crtaš? Crtam najnoviji dizajn za jedan film. Ovo je haljina koju će nositi jedna ženska sporedna uloga. Prelepo je. Ti već radiš za kompanije. Da, primijetili su moj talenat i rekli su da je fenomenalno. Drago mi je. Lepo sam ti rekla da govoriš drugima za svoj talenat. Uradite sve zadatke na stranici. Najdosadniji čas. Uvek nam da puno pitanja i sve moramo da uradimo. A brza sam. Koji je odgovor na 10. pitanje? Pogledaj iza. Evo, kod ovog primjera samo prepiši to što tu piše. Sljedeći. Niki, gledaj onaj flyer. Ovo je film za koji pravim kostime. O, moj Bože!
Ima jedna ženska sporedna uloga slobodna i baš odgovara mojim godinama. Ja tu glumim jednu sporednu ulogu. Jel mogu doći s tobom na snimanje? Biću mirno, okej? Molim te. Pa, dobro. Je. Idem i ja sa vama. Tu pravim kostime. Stvarno? Baš sam srećna za tebe. Našla si negde posao sa tvojim skečevima. Lukase, smiri se. Samo si ljubomoran što lepši crta od tebe. Hvala ti, Druri. Šta? Nisam ja uopšte ljubomoran. Samo, dođite kod mene u 8 sati ujutru. Ajmo do sledeće učionice. Lukase, šta čekaš? Pa ono se desilo tada. Hej, glumice, još uvijek ne glumiš ni u jednom filmu. Žao mi je što nemam dovoljno para za ulogu Kristi. Svakako slušaj, ja imam tu sporednu ulogu koju si ti želela. A i glumim sa Lukasom Dowlingom u drugoj sporednoj ulozi. Kako znaš da je tvoja? Nije zauzeta. Kako se usuđuješ, malo građanine? Kako ti znaš, Alekse? Glupci si svojim edgy stilom. E pa vidjet ćemo sutra. Da, upravo si, Lu, Alekse. Biće sve u redu, ja ću te pobediti. Vidjet ćeš ti, Druri. Nismo mi završili. Au, izgledaš kao da ti je Kristi dirala. Osjećam se kao đubre. Bit će sve u redu, okej? Hej, Druri, da ti ispričam ovo. šta se desilo? Znaš onu haljinu koju sam ti pokazala? Da? U stvari je za žensku sporednu ulogu koju želiš da dobiješ u onom filmu. Cool. Pa, lepo bi ti stajala. Hvala ti. Da li bi mi stvarno? Svakako, jedva čekam sutra. I ja jedva čekam sutra. Hej, Bridget, šta su didaskalije? Ranije u zagradama, to i ja znam. Dobila sam prijavu da ste vi gađale Mary Jackson kamenjem i pogodile je u lice. Ne, razredna, mi nikada ne bi. Mi se družimo sa Mary, ona je dobra. Da, dobra. Jel tako, Angel? Da, razredna. Dobro, verujem vam, ali ako dobijem još jednu prijavu na vas, hvala puno, razredna. Baš vam hvala. Da li se sećaš onog filma Razbijeno ogledalo? Da, bio si tu odličan. Kao i Laura David, tvoj partner u filmu. Da li ti se ona stvarno sviđa? Ne, pobogu. To je bio jedan dug dan. Hoću kući. Zašto moramo da ga čekamo? Niki, on nam je najbolji drug. Šta vi radite ovde? Čekamo tebe. Da, a šta si tako dugo radio u školi? Pa morao sam da objasnim nastavnicima da me prozivaju Alex, jer će svi da me prepoznaju. Misliš tvoje obožavateljke? Brate, pa kako će te prepoznaju ispod svega toga? Kada si skroz poznat, prepoznat će me po mom stilu. Misliš tvoj edgy stil? Aj, Druri, malo se smiri. I ti, Lukase. A zašto? Jao, kako me nerviraš. Strašni ste. Vi ste ko brat i sestra. Vidimo se, Druri i Lukase. Ćao, Niki. Ćeš i mene ispratiti do kuće? Ne znam, baš si me iznervirala.
Ej, znaš da se samo šalim? Vidim da je neko ljud zbog toga. Jesam ljut. Idem kući. Moram da vežbam za svoju ulogu. I ti vežbaj. Voleo bih da dobiješ tu ulogu. Hvala ti, Lukase. O, ne! Gde si, Lukase? Gde si? Gde si, Lukase? Gde si? Mnogo je zaboravna. Ćao, Davide, si kući? Davide? Davide? Davide! O, nema ga. A baš sam htjela da provedem vrijeme sa njim. Bolje da vežbam. Hvala Bogu da ima tekst od filma online. Vrati mi to, to je jedino što im može pomoći. Pomozi mi, Filipe. Vrati mi to, to im jedino može pomoći. Pomozi mi, Filipe. Vrati mi to, to je jedino što im može pomoći. Vrati mi to, to je jedino što im može pomoći. Pomozi mi, Filipe. Vrati mi to, to je jedino što im može pomoći. Pomozi mi, Filipe. Druri, si uzbuđena? Naravno da jesam, ali sam i uplašena. Slažem se. Šta ako ne prime moj dizajn haljine? Šta ako ne dobijem ulogu? Pa, nadam se da će sve biti u redu. Zdravo. Hvala što ste došli na vreme. Pa nisam te dugo videla bez maske. Moraš više da ideš ovako. Stavi i one čičepiće nazad, molim te. Dobro. Molim! Ajmo svi u auto. Stigli smo. Znam to. Baš je veliko. Da li ti se sviđa ovo mesto? Dana, o zdravo glumice i dizajnerko. Baš ste luzeri. Da, i Druri, pobedit ću te danas. O, zdravo Lukase. Kako si? Da li si lepo spavao? Skloni se, molim te. A nemoj da si takav. Hoću da se družim sa Niki i sa Druri, a ne sa tobom. Ali bit ćeš moj. Pozesivac. Hipokrite. Hej! Ajmo svi unutra. Okej. Brooklyn Chase. Margaret Price. Mogu ja to. Znam da ću uspjeti. Stojim ovdje satima i nerviram se bez veze. Kristi samo ima pare, a nema radi trud uložen u ulogu. Ne plaši se. Christy Wright. Zdravo! Vrati mi to. To je jedino što im može pomoći. Filipe, pomozi mi! Dobro je. Ajde sada Drury Sykes. Vrati mi to. To je jedino što im može pomoći. Filipe, pomozi mi! Dobila si ulogu.